Spremite se jer na scenu stiže jedan opasan momak. Dobro se pripremite, da, onaj od malo prije. Pa večeras mi kažu mnogo opasnije, to je zato što pjeva pred žirijem, treba im ocjene i treba mu publika, naravno, treba im glasno publika, a to mi kaže najopasnije, kad pjeva i kad se bori za što bolju poziciju. Bravo nedra, slomi mi dušu, ko more jedra. O, da li me je to prevarila draga, moja draga. O, da li mi je sve otišlo do vraga, moja draga. Ide istok i zapad, malo umritno u napad, sve je odglumila sjajno, a sam se poklonila tajno. O, da li me je to prevarila draga, moja draga. Jel' tako? Mikrofon. Jel' tako? Jeste. Tako je. Kako se re? Nije on opasan, on bi trebao pijati Janje moje i tako dalje. Međutim, Osmane, kako tebi izgleda, kako si ovo večeras pjevao? Iskreno. Pa ne znam, ne mogu nikako da presudim kako sam pjevao dok se ne čujem. Aj, sad ću reći. Nikad bude nisi otpjevao. Hvala. Da je ovaj srednji dio bio malo, kako bi rekao, malo slišan. Ali da ne bi ogriješio se o ono što je bilo u početku, 10 s malim minusom. Profesorice Ane, samo još malo. 9, 10, 7. Hvala. Hvala tebi. 9, 10, 7.